I ćao ljudi, sad ćemo igrati novu igricu koja se zove New Soccer Star. I hajde da počnemo. Znači, dobra igrica. Savršena, meni se dopada kako ona bude izgledala. Recite u komentarima. Engleski pa da ima srpski, ja bi to uzeo. Što neće? Evo ovako. Vidimo rezultat pojačamo. Ja ne! Može to i ovako. I jes to. Sad moram da ih lobujem. Dobre. Još jednom sam ih lobala. Joj. Dobre. Ajmo. Da napravimo novog igrača. Fine. So this is a fine presence Vuković. I malo sad mi je zakočilo. Evo. Europa, England, tako je. I ljudi, ajde da odigramo naš prvi meč. Nadam se da ćemo da dobijemo. I ljudi... Gol. Znači kad imate golmana, to je najlakše da date gol. Smijeste normalno da brani, ali imate i ovdje finte neke koje su dodali. Ovo je da dodate igraču. Evo. Znači ako vidite u donjem desnom uglu piše Recorder by Mobizen, to je samo za sam. Ja počnemo. Volio bi da smo Rock City, ali očigledno nismo. Idemo u napad. Ajmo gol. Čekalo, prvi prijem s loptom. Vuković prilika 2:0. Prelep pogodak. Jaki salvuju. Novo, mlado pojačanje. Vuković. Vojin Vuković 3:0, hat-trick. Inače, ljudi igra smo i ranije iz ove pozicije ću da... Ja ne, treba sam da dodam iskreno. Drink. Aj, nastavimo. Kujić je probio. Možda se otkrijemo priliku.
Vuković ima loptu, nema kome da doda Vojin, Vuković, ništa. I ljudi koji se nema da bude igrica, skinite. Većina vas očigledno zna za njega. Uzima 64 gigabajta. Megabajta, što je sa mnom? Miješam babi i žabe. It's a free kick. It's no ball forward. Šut. O, jo, prečka. Ne. Kako sam prečku mogao s tog dobro taljine da... 7 šansi, 3 gola, ovo je sramota. Asistencija 0, pas 1. Tim -2. Nešto meni je važno, ali tim je najvažniji da im bude dobar. Mislim, fanove ko šiše. Ajde smo na tabeli. I ljudi, nadam se da ćemo da dobijemo i sljedeću partiju. Protiv Starman. Odlično. Joj, to je dobre patike. Ja imam 34, ja to zove najprosečnije. Ajde, kupit ću ih. Prosečne. Neću trošim pare na one. I ajde. Beci. Jer ubrzam, pošto još malo završavam. Prilika je Vuković. Dobro odbranio. Ja im strgam, bukvalno tako, izvinite, da znate već, ali ajde. Dobro je. Dodavanje za Vukovića, Vuković šutira. Mlada nada, ovo čak moga bude i gol nastativa gol. Šutno je zašto mi se neću gol. Najbolje da se doda ovo mojim trenucima. Ti si mi neki futbaler. Ajde, drink. Team. Ajmo. Kači tu loptu, dobro, evo gola! Evo gola za Ox City. Ox City, ja ću kažem City. Mislim, znam da je City. Ajde, ljudi. I gledaj, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se vam se svidjela i vidimo se u sljedećoj. Ćao!